se tada, poslije ovih starijih nije bilo, jer Marka dođe, vidite da morate stigli, a on to priča. Evo, tako se kaže. Jer ti se Jelena, sad ću da vam pokažem nešto. A ja vidim, on ima malo bliže nego ostalo. To malo tako, toliko bliže. I to je ta dva lanca, taj uputaj to bi. Ja sam zaputa pitala, kako se dobro pisaju to. Ma kaže, pusti moru, moj deportač. Pa ja kažem mojim ocu, nisam da mi pitao sam se, što pita, sada to sam se imao, u nekoj dogovica. Sad kažem ja. Nije bilo kako, nije bilo razne vode. Nije bilo vode ni kući, po ulici bili, unari neku puta, vrtili me već bezan. Da ključu kapiju, sve zakon i tu svoj. To je ništa mi kapio. Te to pokupio pa. Gdje on to otvori? A on ima, kako ti kažem, udela, kompleksno. Tako na kevu, jednako na povodu. A ovdje, kakva odlikovanja. A ja kažem, nauči, pa nema u kuću mene. A ja kažem ja, kako je ovo? A ja kažem, bolje pa dati pa kupite lepo kuću mene. A on pa ne vole da radi, da sprema meni. Nije to možda. To da naravno. A gdje je to posle otišlo? Njegova žena je umrela pre. A on je imao ovde tetku, rođenu. Nije bila tako bogata, oni su imali radnju, se prodavali cipele. I onda on je kođi otišao, a nije prodao kuću. I to je sve tamo pleno. Jer on je išao i, kako da kažem, davo je časove, gdje mi koji su vedvali iz naše Jugoslavije. I on je to sve radio. To je izrađivo. I onda to tiče kod njegove sestre, kad bi žena umrla. A kad bi njegova žena umrla, ona je tražila, kad ona umre, da je, kako se kaže, komplet muzika. Pa da joj svira ta... U stvari, ona nije tražila ni plek muziku, ona je tražila tamburaše. On je tražio muziku, ali muziku ona. Kako je malo se... Babo, kako da ti kažem, ona nije tražila muziku ovu, da joj, tu plek muziku, da joj, nego ona je tražila tamburaše. Pa da. Onda u ono vreme već je bilo ta društva, bilo je ti koji su svirali te tamburice i oni su joj svirali kad je ona I pevali. Da, kad je ona umrla na groblju. Jedno, je bilo kući, od kuće. Spavaj. I onda je shvatio
to je komplet, ples, muzika kako. Znaš koliko su došli naši, koliko Saša ne. Kad smo došli sa Sašanem, mi smo ušli unutra, kaže, sedite, sad ću ja dođem. On je otišao, to će da to pad. Tako je došlo. Naliko, tako je. Svi smo na lipo sedeli, onda to otvorio, tu je bilo od katapa, za jelo srce. I ta rade srce. Ajma. I tam sam mlače došao. Svi da, tatu, kaže, ja dođem. A on je pojmo, ne slušao. Ajmo to daroga, zapevajte jednom. A kaže, pevo vi. A on kaže, jednom nešto se popis. Jednom ovo kaže, zapevam. A on, ja kaže, pa mogli bi vi da popis. Pa sam kaže, jelo vola muči, ne ga muči ako. No, kaže, a kad on je kući, popis tako po jednom satu. I onda puno kad dođe kod nas, oni pevaju, to je ovaj, se skupu djeca, se skupu svi. A i ona je bila poštena i red, moj Bora. I onda kad nije kući, ona je mala sloma. Djeca se titu Božić, a ona kupi kocke. Pa i tad, žuti šećer. To tablete gleda. Onda kupi to, pa kad dođu djeca sam jadno. Tako da, on je bio dobar čovjek i ona je bila. Družio se i sa sjevućem i sa Bogačem. Sa tatim tam da se javi na stane i sa decom i sa detama. Kad on je otišao da oni misle da mu se pospremio. A on kaže, pa evo ga, koliko vati, jedno uvo, a drugo uvo. A vi kaže, dođi pa kaže tako da. I ako neko, djeca da, pa kad od kuću ga, zlato pa se igraju, pa taj gaz. A ti bobi kad mi u kuću. Nikad ništa po zlatu, tamo neki po se cigaće. I trajte zlato, mi preskače kuću zlato. Pa da ki psuje nešto. A oni